La. Mora da bude hardcore večeras. Kažem svoj nadimak od faksa, molim te. Robert Kubao. Stani. To znači život. Život. Živko. A moraš da okači ovako glavu. Dva. Dva. Ćao, evo nas sa ekipom iz Blank File-a. Sa nama su Miroslav. Peško. Sa nama su Javor. Miroslav. par turbulentnih godina za vama. Promenili ste članove, promenili ste žanr muzike. Da li je sad sve došlo na svoje? Pa nije došlo još sve na svoje, ali doći će, nadam se, u godinama koje su pred nama. Vreme radi za nas, mladi smo. Tek predstoji, da kažem, budućnost za ovaj band. Dva nova, dva mlađa člana benda. Dosta mlađa. Kako su se oni uklopili? Da li je bilo problema? Pa problema uvijek bude, međutim nisu nepremostivi problemi jer su momci, da kažem, zahvalno krenuli da se uklapaju u celu priču i uklapaju se i dalje, mada je osnova koju smo želi da postignemo tu i sad može bude samo bolje, nadam se. Da, mislim da je uklapanje teško bez obzira na koliko novi članovi imaju godina, tako da svaka promjena je turbulentna za svaki band. Sa dolaskom Vanje i Davida dosta se povećao girl fan base i dosta devojaka je u prvim redovima i znaju tekstove, znaju pesme, pa vaše impresije povodom toga? Nisam siguran da je to baš sasvim do novih članova koliko je možda do dobrih pesama ili do spota, nemam pojma. Ili do novih frizura? Da, imamo svi iste frizure, jeba. Šta ne, kad ćete se ošišaš? Jo, pa nemam para za šišanje, nema leba u ovoj muzici. Da zamolim, znači, auditorijum u Beogradu, stvarno da na Lešćansku densu skupimo pare za duševnu frizuru, on eto jadan. Brada mu ne raste toliko, tu nemamo problem, ali s frizurom postaje sve, da kažem, manji prostor u studiju, znači ja kad uđem nekom moram prvo da se borimo ako, znači da to žbunje sklonim u stranu. Dva odlična spota za vama. Da li nastavljate trend i u sljedećoj godini? Nastavljamo trend u sljedećoj godini koja već stiže, tako da već malo i kasnimo sa planovima, ali nadam se da već u prvom kvartalu stiže novi spot od Blank File-a i sad će možda da bude još bolje od ta prethodna dva. Ne znam, samo da nam nije ponestalo energije već, a? Pa da, kasnimo zbog svih ovih promjena koje smo imali ove godine, a i zbog drugih nekih obaveza koje kao kolektiv radimo, ali nekako se nadamo da će nove pesme stići početkom sljedeće godine, a samim tim uvijek imamo u planu kad radimo i nove pesme da obavezno za neku radimo i... Spotovi danas su bukvalno postali must. Bili vi hardcore, bili mainstream ili neka druga alternativa, danas se muzika sve više gleda. To je moderno vreme donelo kao parametar i moramo se uklopiti s tim ako želimo da dopremo tom nekom auditorijumu i klincima koji su deo priče. Ja bih volio da možemo da se držimo i dalje onog, da kažem, principa ulice i samo izdanja, gde neće da se gleda na to koliko imaš lajkova, viewova, ali nažalost, moju ličnu, ali generalno to nije nažalost, društvo je napravilo taj progres da se sad sve meri tim digitalnim, da kažem, parametrima, pa samim tim, ako nemaš muziku koju ćeš da predstaviš na način koji klinci prepoznaju, ti nisi poslao poruku, zar ne? Jednostavno vremena su se dosta promenila u odnosu na kada smo mi bili mlađi i kada smo imali kasete, diskmene i furali jedan album mesec dana, nije bilo interneta i onda kad nađe... Kasetu sa spotovima, ja pustim kasetu VHS sa spotovima, imam 12 spotova i to je to. Međutim, to je stvarno već u domenu bajki i dalekih priča, Da, ja sećam... Iluzorne pričate to. Da, ja sećam da sam imao satelitsku televiziju i snimali smo spotove sa one Vive Cvaj i bukvalno sam samo to gledao jer nije bilo YouTube-a.
kad smo kod tih 80-ih, 90-ih, Dena Sofer. prvi Nismo toliko album, matori, Majo, to je nismo toliko matori, Majko. A, Isecite dobro, ovo, muzika. molim vas. Mislim 80-90. Ja sam bio mlad tad, ne sjećam se tog perioda. prvi ili omiljeni kaseta, disk, šta god. Prvi disk. Ne mogu se setiti, aj ti. NoFX Petting Zoo. Hey, Petting Zoo. Znači, to je prva kaseta što se tiče ove vrste muzike. Šta sam pre toga slušao, bolje da ne pričam. Nećemo Da, to. ne znam, što se tiče diska, ja mislim da je prvo bilo na buvljaku kupljeno Nirvana, Bon Jovi. Ali to je taj spoj. Neću da pričam, ali on je pobedio. On je pobedio Bon Jovi. Znači... Zamišljam ga već. I ono kasete, Piše pismo naš devojci iz 7.5. Razumiješ, i Bon Jovi. ali ubrzo posle toga sledi Exploited i NoFX i... Da, i Body Count sam imao, dakle, znači album, pošto sam kao slušao Ice-T-a pre toga, onda mi je neko rekao, Ice-T počeo pravi nešto sa gitarama i kao Body Count kasete i to je, sećam se, bilo otkrovenje, jebote, pazi, hip-hop sa gitarama, kako to do ja zvuči. A omiljeni koncert? Na kom ste bili? A da nije vaš? A ne postoji. Ne, Ne postoji. Svaki je priča za sebe. Ono što bi izdvojio možda je koncert, u skorije vreme koncert Architects u Budimpešti. To mi je... Da. Definitivno. Semka. Da se vratimo na Blank File. Ko je mastermind kad su nove pesme u pitanju? Mora. Pa, Dave dosta, da kažem, doprinosi, Vanja pogotovo, Vanja baš onako unosi u band najviše i lirički i ovako, kažem, stavom pojavom, znači... A sve riffove piše Slippy, tako da on i ja samo dođemo na gotovo. Mislim, Dušan i ja smo tu pre svega ono da kao, eto, ja imam neke veze, imam para dosta i onda zbog toga, a Dušan je iz Šangaja. A ja sam lep i držim nogu na monitoru dok sviram i... Da se vide čarape, made by Dušan's Factory. Da. Koji Dušan bre, ovo ima Dušan? A da, Mešala si ga. a da, Miroslav. Koji je bio do sad najbolji moment koji ste doživjeli zajedno kao Blank File? To što smo opstali. Mislim da je to nešto najbitnije. Sve ostalo je nebitno. Mi smo taj kaktus. I u pustinji, i kad nema vode, mi smo taj kaktus. Opstajemo i to je moment, razumete, koji se najviše ceni. Šalim se. Ja mislim da imamo baš dosta momenata i šta znam, izdvojio bi pre svega vezano za preživljavanje. Svaki put kad smo odlučili da ipak krenemo iz početka, umjesto da ode svako na svoju stranu. Znači, iznad svih koncerata, iznad svih, da kažem, događaja, spotova, mislim da su to najbitniji momenti za svaki band. Kada su ti momenti u pitanju, nešto o čemu sam dosta razmišljao jeste što ono što ti je bitno se nekako vremenom dosta menja. Ono, ranije kad sam bio dosta mlađi, tipa u srednjoj školi, sad se da sam pričao onako samo da imam band, posle toga samo da imam band i da snimim album, posle kad sam snimio album onda je neki drugi moment mnogo bitniji, tako da te stvari se nekako menjaju i onda shvatiš da je opstanak sa ortacima u tom bendu najbitnija stvar. A šta bi bio najgori moment? Pa upravo ono suprotno, bih rekao, znači sa te tačke, point no return, znači ona tačka pre, gde smo bili pred možda odluku da se rastanemo i batimo u celu priču, pa svaki taj moment je ujedno, da kažem, i najgori moment za band, kad jednostavno dođeš do nekog, da kažem, nivoa sličnog i generalnog nezadovoljstva da hoćeš da prekineš sa svime, tražiš poentu, nema je. Konkretno to se dešava na dnevnoj bazi, nedeljnoj bazi, mesečnoj, godišnjoj, nema tu konkretnog momenta, jednostavno dođe do tog perioda i upravo moment pre nego što odlučiš da nastaviš je onaj najgori.
trenuci su veoma učestali zbog toga što u ovoj muzici osim lične satisfakcije nemaš ničega. I onda stalno preispituješ tu svoju odluku da ostaneš u ovoj priči. Da, i odlazak na turneju srpskih bendova iz metalcore scene je teška zamisao, teško za izvesti. Vi ste bili na turneji, pa koji je bio najgotivniji moment, neka anegdota sa turneja? Neka anegdota, bilo ih svaki dan koliko hoćeš. Znači, imali jedan day off, u Bratislavi smo bili parkirani, jutro je bilo, svitalo polako. Mi nismo imali pojma da smo parkirali smo po noći. I ispostavilo se da smo parkirali tačno ispred policijske, da kažem, zgrade na nepropisnom mestu za parkiranje. I ajde sve to, nego Uroš, tad je svirao bubnjeve kod nas, Aleksa, tako da svi znaju. Lik je, znači, osjetio potrebu da prosto urinira, da ide prvu nuždu. On je skočio za volan preko svih nas, mi smo znači u kombiju, znači to su stvari, mi, nemaš gde da prođeš. On je skočio, znači pogođen munjom, ja mislim u tom trenutku, primarnim instinktom da mora da završi tu stvar. Stvari su krenule da padaju. On izleće ispred policijske uprave, znači sa onim kamperom koji nije lako voziti, znači to je gabaritan jedan auto, znači urnebe sa našom opremom. Padaju stvari, ja se smejem, s druge strane mi pada boks na glavu. Da li si normalan čoveče, okej, ići ćeš u WC, brate, smiri se, ne mogu, moram, znači haos. Evo i sva scena, smejem svaki put kad sedim toga, jer na kraju, posle 5 minuta, znači, ja ne znam koji su izginuli tad u Bratislavi, popili 5 kazni, on je našao mesto u sred Bratislave gdje može to da obavi iza neke zgrade i vraća se onako keza. To je to, znaš, švenk kamera na kombi, brate, brata otpadaju ili slično. Eto, to. Da, mi smo se baš pristojno istumbali unutra, ja sećam da sam držao, pošto smo napakovali i zvučnike i naše torbe, ja sećam kako je on ustao i uzeo taj volan i kako smo mi krenuli da vozimo, da sve unutra da se tumba. Ja sam bukvalno držao te zvučnike da ne padnu. Ostalim članovim... Da, je... Znači, lik u torbi kaže, ubit ću te, samo da mi poviriš ovo sa glave. Scena mala, poprilično nesložna. Da li imate možda neku poruku koju biste poslali mlađoj i starijoj ekipi? Hoćeš ti mlađa, hoćeš stariji? Kad pričam mlađe ekipe, formite bendove i svirajte bilo šta. Stvarno je nebitno da li jedan član želi da fura, neki deathcore, drugi želi da fura hardcore ili death metal, melodic death, šta god, spojite se, vi svi različiti i napravite nešto za sebe. Starija? Što tiče starijih, makoliko mislili da klinci ne slušaju šta mi pričamo, pošto ajde ubrani sebe starije, i tekako kupe svaki pokret, svaki gag, svaki line, svaki status. Znači stariji, pošto ste vi imali, brate, neke ljude koji su vas vukli, na koje ste gledali, tako neki klinac tamo s druge strane tastature ili bine, vas gleda kao uzor. Znači nemoj da se bavimo nekim nebitnim stvarima, imajte to na umu, budite uzori i nemojte biti hejteri. I dolazite na svijet. Da. Mlađi pogotovo, a stariji da budu oni koji će da ih vuku na svijet. Da, bilo je jedan period, ja se sećam neverovatan kada bio je koncert, mislim, Dead by Stereo, i na tom koncertu sam ja bio jedan od najmlađih i to je bilo nekako poražavajuće, taj period oko 2010. godine. Sada se dosta stvari poboljšava, samo kad setim na jednom koncertu na kojem smo bili on i ja u Briselu, prostor veliki kao recimo Sava centar, mislim bilo 3000 ljudi na koncertu Day to Remember, mi smo tamo bili najstariji. Ona Day to Remember. Uvredio sam nekoga. Moja Maja. Šalim se. Day to Remember je super band. Ja volim Day to Remember. Dobro. Ne, odbrano, stvarno bih hteo da apelujem i na nas starije, ja ponekad se zaboravim iskreno i nisam uvijek zadovoljan onim što vidim što rade klinci, stoji, nisam zadovoljan ni šta rade neki ljudi mojih godina,
ali moramo neko da nađemo, neku formu se izdignemo iznad svega toga, ličnih nekih ambicija, jer stvarno ti klinci kupe ono što mi radimo i ako mi njima damo obrazac ponašanja koji nije onaj koji vodi progresu, mislim, mi smo odgovorni. Stvarno smo mi odgovorni ako dozvolimo da klinci prestanu dođu na koncert, nisu oni. Da postoji zlatna ribica, šta biste poželjeli za Blank File kao band? Ili zlatni kaktus? Evo ga, zlatni kaktus, ali nije mi ispunio ni jednu želju. Nisi ga trljao dovoljno. Ispričaj za san, ispričaj za san. Koji san? Koji san? Ne znam. Ko ti je krešao gajbu, brate, s kim si trebao da svidaš ovdje na gajbu? Da, imao sam san pre možda nedelju dana kad sam na ovoj gajbi ugostio moj omiljeni band Architects da mi sviraju ovde. Tako da, eto, volim bih da nekada sviram sa njim. Zlatna ribica, čuva si. Pored toga što svirate i pravite muziku, bavite se i promocijom i organizacijom koncerata u okviru MTA. Vi tu niste sami, imate neku podršku, ali vi ste glavni engine, da? Pa može se reći, uvijek angažujemo, da kažem, i klince tu i drugare koji nam pomažu, ali manje više Miroslav i ja vučemo većinu akcije vezane za MTA. Da li... To znači da kada pukne mi plaćamo iz džepa. To se podrazumeva. Imamo dosta klinaca koji pomažu na licu mesta u smislu kada treba da se iznosi oprema, cepaju karte i to, ali kada dođe da se plaćaju računi, što smo oni ja. Da li planirate da nas iznenadite nekim dobrim koncertima? Čula si za nešto, garant. Neko odao informaciju. Dobro, budući da ovo vjerojatno se emituje malo kasnije, vjerojatno ste već i sami videli. Da, 9. maj, reći ću samo, rekao si da će sve biti drugačije. Probudi mrtve. Jel je? Dobro, Comeback Kid Bane, 9. maj, subota. Znači, ljudi, subotu smo dobili da radimo Comeback Kid Bane u Beogradu. Ja ne znam, ako to ne bude ono eksplozija, vratite u Dom omladine, da se rokamo svi pjas. Pun Dom omladine, tako. Biće još dva manja benda, World Eater, da. To je njima neka turneja po Evropi. Na koga misliš? Pa na njih kao grupica ili... Da, to je tour pack, znači ceo paket ide po Evropi i svraćaju na Balkan. Pored Doma omladine, Beograd nema ni jedno drugo mesto za dobre koncerte, dobre svirke. Da li postoji neka organizacija da se, ne znam, neka fabrika napuštena ili nešto preuredi, da li bi MTA podržao takvu akciju? Naravno, mi smo par puta pokušali i sami sa sobom da se organizujemo, da pored organizacije koncerta, promocije koncerta, budemo i neko ko će da i prostore, da kažem, organizuje, međutim, ogroman je posao, da ne lažem, i imali smo sa nekadašnjim JC-om, dole sad je sadašnjim KPTM i drugarima iz JC ekipe deal da u njihovom prostoru da su vežbali roške, da pravimo te DIY koncerte, međutim i njih je, da kažem, muka bukvalno naterala da pređu na malo komercijalnije sadržaje, tako da tu smo, znači ako neko ima ideju da upadnemo negde, zauzmemo nešto i od toga pravimo prostor za koncerte, našu podršku će uvijek imati, da kažem, ovih 10 prsti su tu da pomogu. Probali smo bukvalno sve moguće prostore u gradu, mislim i GAN, i Fest, i KC grad, i Inex, i ne znam gdje sve nismo bili, nigdje se nismo zadržali. Jedino gdje smo se zadržali jeste Dom omladine kada pravimo oko veće koncerte, ali što se tiče tih manjih, ono stvarno bi nam značilo kada bi imali neki naš prostor, pošto svi ovi prostori koji smo isprobavili baš ne odgovaraju muzici i atmosferi koju... Izvini što prekidam, nego su komercijalni prostori, manje više. Znači, njega ne zanima da li ti praviš tu rave, da li praviš Zvezda Granda, on ti uzima pare koliko uzima i Saši Popoviću, mislim, voli ga uvijek.
nije isplativo prosto praviti u takvim prostorima DIY hardcore koncerte, gde umjesto da dam bendu koji na turneji pare, znači kojima su neophodne pare svaki dan da im znači, ja moram da dam to nekom liku koji je otključao vrata. Bukvalno. Pored toga što nema prostora u Beogradu za koncerte, beogradska publika treba da se navikne da ide negde van samog centra na koncerte, jer će tako biti možda organizatorima lakše. Dok će vas da drži entuzijazam kad je u pitanju organizovanje koncerta? Držat će nas, ja se nadam, dovoljno da dok ne preuzmu neki novi klinci sve ovo. Mislim, jer, naravno da nemamo ambiciju da budemo, da kažem, doživotne mecene domaće hardcore scene, tako da se nadamo nekim novim klincima i tome da to što mi radimo će neko da od mlađih prepozna i nastavi da radi i iskreno se nadam da ćemo mi trajati do tog trenutka, sigurno. Ili dok ne budemo pukli baš mnogo. Mislim da neće. Mislim da pucali smo mi već dosta, brate, i nismo odustali. Kad se to pomenuo, sećam se pre nekih možda 7 godina kad smo možda prvi koncert krenuli da organizujemo, da je stariji jedan lik iz hardcore benda, tadašnjeg poznatog, rekao, znači, okej, cenim entuzijazam, ali da li si na pravom putu ili ne, značiš kada prvi put pukneš pare. Onda ćeš da te supali neke lampice koje ti nisu pale do tada i značiš da li zaista želiš to da radiš. Mislim da sam sebi dokazao kako da želim ovo da radim, tako da mislim da neće pucanje para uzrokovati prestanku naših aktiva. Dosta ljudi su se oprobali u tom poslu organizovanja koncerta i nekako prvi put kad naiđe na neku prepreku, to je kad baš puknu, oni odmah tu i odustaju, ali mi smo pucali nekoliko puta i to solidno i još uvijek teramo, tako da ja ne mogu da procenim kad ćemo baš dotabiti, znaš. A dobro, sad, valjda smo toliko pametni i zreli da nećemo, znaš, skočiti, znači, na toliku stepenicu da stavljamo kuće u zalog. Mada nikad se ne zna, da. Toliko smo ludi da, ne znam, ako bi nam neko ponudio neki Day to Remember u ceni jednog stana, možda Arhitekt. Arhitekt. Dobro. Pa, znaš šta? Koštaju koliko naša oprema. Koštaju više, jebote, znači... Moguće, ne znam. Day to Remember sigurno košta koliko stana. Ranije ste pravili dosta manjih svirki za cast bendove, više toga nema. Šta je razlog toga? Pa upravo ova priča koju smo pomenuli, znači problem sa klubovima, s mestima gde bi takve svirke mogli da pravimo. Uvek je sukob, da kažem, interesa da imaš klub koji će iznedriti bar neke minimalno optimalne uslove, da kažem da to što ljudi su došli da odrade i pošalju kao poruku stvarno bude na nekom nivou koji je slušljiv. Stvarno, probali smo i sa varijantama dvorišta i sa varijantama napuštenih skladišta. I sa žicom. Stvarno, uslovi su ponekad na takvom nivou da ljudi jednostavno, razumijem i klinci, neki koji prvi put dođu na takav koncert i ne mogu da uđu od količine buke. Ne kažem da to treba bude reper, da doći ili ne doći na koncert, ali stvarno je lepši ugođaj ako dođu gde koliko toliko čuju te ljude i to što oni imaju da kažu. Mislim, i onda ili se osuđaju na rupu, gde se ništa neće čuti, gde će uslovi biti raspad, gde će da iskoči neki osigurač, neku da ubije struja, ili ćeš da plaćaš napaljeni stepen, ili ćeš da plaćaš velike, da kažem, sume novca i onda u tom, da kažem, zamešateljstvu izgubi se ono što je najbitnije, a to je DIY svirka koja zaista u posljednje vreme nema u toj meri u Beogradu. Nadam se da ćemo u 2015. doneti neke bolje vesti i bolje uslove za tu vrstu svirke. Paradoksalna situacija je da mi više para dajemo za druge stvari nego za bend. Treba da daš klubu više nego što daš bendu koji je na turneji i kome svaki dinar ili evro znači, jer putuje još 400 km
posle Beograda ili je putovao 400 km do Beograda i ti njemu posle da kažeš imam samo 70 evra, nije fair. I mi smo band, znamo šta znači svaki kilometar na putu, mislim. Ne možemo da budemo kao neki koji zatvore oči, odnosno pred tim, kao imam 50 evra i to je to. Znači, mene pojede iskreno blam, znači, kad bude manje ljudi, naravno, zovemo se međusobno, donosi se keš, jer znamo šta znači biti band na 4 ili 6 točka koji ide svaki, bukvalno zalogaj puta košta. Jebote, stalno pričamo o parama, niste provali, sve vreme keš, pare, košta. I još uvijek smo tu. Ovo je bio Blank File. Ćao, ja sam Javor, ovdje sam sa Majom koja radi intervju banda Blank File. Majo, da li ćeš ikad momcima iz Blank File oprostiti što ti nisu dali Stick to Your Guns? Nijela, možda daš malo? U bendu sam ja usvijena glava kada se tako dopisujemo oko nekih tema i kako reagovati na nešto što se desilo. Ja sam onaj koji je vatren i za tastaturom dok je on uvijek. Ti si vatren. Znači, ti si meni ovog puta rekao ne drami. I ovo da ti napišem neko ovakav sastav, te idice našanje. Da. Da pustiš sastave, na opisu koncerata i bendova. Ako u prvoj rečenici ne kažeš koji bend dolaziš, onda ne čitam dalje. Dušane, zašto gradiš Kaktus? I koji ti omiljeni kaktus? Kaktus. Zeka, koji smo dobro vidjeti, što to nije. Kako se zove Dušanov Miroslavov najomiljeniji kaktus? Tačan odgovor osvaja sam kaktus. Ne, kaktus za Left 4 Students, okej, evo, na našem spisku, taj ko povodi. Važi? Cool. Zaključ. Napravi srce.